Mais je vois pas, je vois que... Molebanom u hramu rođenja Presvete Bogorodice u Bogatiću i blagosiljanjem dece započeo je drugi krstovdanski sabor u prisustvu vernog naroda, roditelja i najmlađih koji su uzeli učešće u bogosluženju. Događaj je održan sa blagoslovom njegovog preosveštenstva, episkopa Šabačkog gospodina Jeroteja. Uz učenje o duhovnim i moralnim vrednostima na drugom krstovdanskom saboru, mališani su na najlepši način predstavili značaj bavljenja sportom i promovisali umetnost kroz plesni i likovni izraz. Učešće na manifestaciji uzeli su najmlađi atletičari sportskog udruženja Atletika Bogatić, rukometaši škole rukometa ORK Mačva, polaznici školice crtanja i slikanja Svetlost, izvođači kulturno-umetničkog društva Mačvanka iz Klenja, učenici verske nastave i deca iz Mačve. Dobar dan, Jovana Pršić sam ja. Danas učestvujemo u ovoj divnoj manifestaciji koja se tiče zaštite dece na internetu i da se promoviše što više sportskih aktivnosti i drugih disciplina, da su deca što više na polju. Imam dvoje dece ovde, igraju folklor i trudimo se da što više provodimo na polju, a što manje sa telefonima i ostalim uređajima koji imaju samo ekrane i ništa više. Eto. Dobar dan, mi smo porodica Novaković iz Klenja. Došli smo da uveličamo ovo dešavanje u Bogatiću. Tu nam je dvoje dece u folklornom ansamblu i ova mala beba koja će isto u budućnosti se baviti tim. Ja sam Emilija Ostojić, inače umetnički rukovodilac kulturno-umetničkog društva Mačvanka iz Klenja. Danas smo ovde povodom Krstovdanskog sabora. Pre nekih pola sata, 45 minuta smo bili na službi u crkvi gde je sveštenik lepo blagosiljao svu decu i gde je lepo ispričao o tome kako je jako bitan taj spoj duha i tela, kako u hrišćanstvu, tako inače i u našem običnom realnom životu. Ovo je kulturno-umetničko društvo koje broji negde oko 60 članova i to su deca uzrasta od 4 do 16 godina. Ova deca imaju dva puta nedeljno probe u Domu kulture u Klenju i to je nekih dva sata njihovih aktivnosti u toku jedne te probe, odnosno otprilike nekih 4 sata aktivnosti u toku nedelje. Tada deca ne koriste mobilne telefone, znači bave se fizičkom aktivnošću, a zajedno sa tom fizičkom aktivnošću bave se i nekim lepim duhovnim umetničkim stvarima, posebno kada je kultura u pitanju. Ja sam umetnički rukovodilac koji ne dozvoljava mobilne telefone na probama, znači ta neka 4 sata koje oni provode kod mene na probama je zabranjena upotreba mobilnih telefona, upotreba interneta i to je taj neki živi kontakt između mene, između dece i naravno taj živi kontakt između njih uopšteno, tako da se oni druže, pričaju, razmenjuju neka svoje iskustva, znači odvajaju se od nekih viralnih stvari kojima smo naravno danas povezani u mnogome. Ja sam Jovanović Emilija, treniram folklor već 7 godina. Folklor volim zato što
daje mi kondiciju, plus učestvujem u tradiciji. Lepo je zato što učestvujem u duhovnim i fizičkim aktivnostima, odvaja nas od telefona i ekrana, od interneta, više imamo volje za aktivnostima i sa životom i više smo aktivni, manje provodimo vremena u kući. Ja sam Lana Ostojić, iz Klenja sam i volbu treniram već 6,5 godina i uživam u tome, iako je vrlo bitno trenirati jedan neki sport jer to zavisi od nekoga i uživaš u tome i stvarno je dobro. I kad treniramo nešto manje, držimo telefone i bavimo se aktivnošću. Ja sam Vanja Stanojčić i volim da igram folklor, zato što od kad sam počela da igram folklor manje koristim mobilne telefone jer budi sreću iz mene. Folklor je nešto što treba da treniraju i ovom prilikom pozivam sve da se uključu u ovaj folklor. Ja sam Anita Danilović, treniram folklor 8 godina. Treniram folklor zato što me to ispunjava i volim da čuvam našu tradiciju. Treniram u Klenju i u KUD Mačvanka Klenje. Ja sam Sara Čamđić i treniram folklor u Klenju, KUD Mačvanka Klenje. Treniram ga već 6 godina i volim da čuvam našu tradiciju. Ja sam Mihajlo Radojčić, igram folklor u KUD Mačvanka Klenje već 5 godina. I folklor je nešto što mene usrećuje i volim ga prosto. Ja sam Đorđina Maletić, folklor igram već 8 godina. To me ispunjava i igram ga zahvaljujući moje braći. Kad sam bila mala, igrala sam samo da bih skakala, da mi ne bi bilo dosadno kući, a s vremenom kako sam porasla, zavolela sam ga stvarno i igram u Klenju, KUD Mačvanka Klenje, idemo na razne nastupe, ima mnogo društva i eto. Thank you.
Ja sam Milomir Jovanović, predsjednik Kulturno-umetničkog društva Mačvanka iz Klenja. Naše društvo broji negde oko 60 članova i stalno smo prisutni na sportovima ovakvog karaktera, a cilj nam je da decu što više odvojimo od kompjutera i negativnih pojava u društvu. Ovom prilikom iskoristio bih da javno pozovem svo ostalo decu da se priključe da li kod Kulturno-umetničkog društva, da li kod razne druge sportske aktivnosti, jer što kaže naš narod u zdravom telu, u zdravom duhu. Ja sam Vlada Stevanović, trener rukometnog klubu Mačva Bogatić i ovom prilikom želim da se zahvalim Eparhiji Šabačkoj, mom kolegi Danijelu Stokanoviću na organizaciji još jedne ovako divne sportske manifestacije. Naš rukometni klub je uvek tu sa klincima da se odazove i da podrži sve ovo, jednostavno pošto i radim u školi i cilj nam je da deca budu što više u sportu, da se bave sportom, da manje vremena provode za računarima, manje vremena da provode na internetu. Sve mi razumemo da je danas je doba tako kako jeste, da bez interneta ne može, ali isto tako da im pokažemo da mogu da se bave sportom, nebitno da li je to rukomet, fudbal, atletika, košarka. Znači mi ovde stvaramo Mači, imamo 3-4 ozbiljna kluba, za devojčice pre svega odbojka, moj rukometni klub, mislim moj naš rukometni klub, fudbal, košarka takođe. I želim da iskoristim ovu priliku da pozovem sve klince, znači za sve ove sportove koje sam nabrojao, da dođu, da nam se pridruže, da probaju, da treniraju, pa neki izaberu šta je najbolje, a ja tvrdim da je rukomet najbolji. Hvala vam puno.
šta je bilo? Ja sam Mika Uštelj, koordinator sportskog udruženja Atletika Bogatić. Danas tradicionalno učestvujemo po drugi put na Krstodonskom saboru, gde smo demonstrirali atletiku za decu od 4 do 15 godina, gde treba da se bave sportom, da zdravo žive, da se pravilno razvijaju. Prirodni ljudski pokreti su trčanje, skakanje, bacanje i shvatanje i predlažem da deca se uključe što više da se bave sportom.
sam Luka Martinović, igram rukomet u ekipi ORK Mačva, omladinski rukometaški klub Mačva. Ne treniram dugo, došao sam pre oko dve nedelje i nisam nešto dugo tu, ovo mi je prva utakmica. Veoma sam uzbuđen, malo i nervozan, ali eto. Uglavnom, ali ti se dopada rukomet kao sport? Da, vrlo, treneri su dobri, drugari su dobri, onako, družimo se. Treneri žele da svi uspiju da postignu koš, gol, izvinjam se, postignu gol i to mi je jako, to mi se jako sviđa jer se svi o svima brinu. Ja sam sada gajstin Renan u rukometnom klubu Mačva i zamolio bih sve ako neko želi da se isprava besplatno, može slavno da dođe. Treninzi su u tokom četvrtkom i petkom od 7 časova i može slobodno da isproba. Ja sam Nikola Jokić, bavim se rukometom, treniram ga 2 godine. Rukomet treba trenirati zato što je puno lep sport i u njemu učiš šta je timski rad, kako učiš, razvijaš veštine, snagu, družiš se sa drugarima, idemo na utakmice. Puno je lepo kada treniraš takav nekav sport gde učiš tako nekakve veštine gde ti ostanu za ceo život, da znaš kako da se, kako se igra grup sport i kako treba imati snage da se igra i da ne treba kad te neko udari, kad imaš nešto, da ne da kukaš da te nešto boli, nego da trpiš i da budeš jak. Postoje i igrice kao sport. Da li je lepše igrati igrice koje o sportu ili baviti se zaista? Baviti se sportom. Zašto? Pa zato što da bi razvijali svoje noge, da bi porasli, a ne da visimo na igricama ceo dan i da igramo. Pa i to naše zdravlje ruši. Bolje se igrati i trčati po ceo dan. Ja sam Miloš Dragaš, rukometaš. Drago mi je da prisustvujem jednom ovakvom događaju i bilo bi lepo da bude što više ovakvih stvari, što više događaja, da se deca bave sportom i da žive zdrav život. Ja sam Dunja Aleksić i prisustvovala sam danas na ovoj manifestaciji, a volimo da crtamo i slikamo zato što nas to smiruje i pomaže nam da razvijamo neke naše sposobnosti i hobije i uživamo u tome već 3,5 godine, ja, a ona više. Ja sam Milica Kovačević, učestvujem u školi crtanja Svetlost i mnogo je lepo zato što družimo se, slikamo, učimo se isto kulturi, tu imamo mnogo zabave, umemo i putujemo, mnogo je lepo i prosto slikanje mi mnogo lepo opušta i zanimljivo je, mogu reći, baš onako lepo i nadahnjujuće je za sve. Ima mnogo lepih manifestacija na koje mi učestvujemo, kao na primjer ova današnja Krcedonski sabor i ne mišu što da gažem, mnogo je lepo i prosto divno je.
ja ću vam podijeliti je Bož. Sve ste super. Trenirajte. Hvala.